Ovo je još vode ostalo? Ovo je još, to ide sad u kamion. A i to ide u kamion? Ide, ide. Samo kad to sva ova. Da napravimo pauzu jer mi smo 12 momci. Pa da. More. Vidim, tu su, Sanja, tu su i pirgosi, oni vam pomažu kao volonteri. Da, kao volonteri su došli i pirgosi i naši stalni koji su stalni sa nama. Volonteri. I tu je neizbježni Saša. I tu je neizbježni Saša, naravno. I Mina. A ovo tamo? To je isto iz Bugarske došlo juče. I to smo... To je sve iz Bugarske? Da, da. To smo klasifikovali, ovo je garderoba, pelene. A i garderoba od njih? Da, da. Sve su to Bugari poslali? Sve, da. Da vidimo ovom dalje ključu. Ali ima hrane, to smo da se otpirali juče do 12 sati do 1. Imam još jedno pitanje. Tu i tamo se čuje da neko zloupotrebljava. Vi vodite potpunu evidenciju o svemu, koliko šta pošaljete? Da, potpunu evidenciju. Pa evo vidit ćete sada kad posle pauze da imamo sve se upisuje. Volontere koji stoji, upisuje, ništa u kamion ne ulazi bez da se popiše, bez da niti kamion kreće dok mi ne napravimo specifikaciju. Odlično. Idemo na utovar. Mislim, bez obzira koliko vremena, to puno vremena oduzima ta specifikacija i sve to, ali ipak je pre svega bitno da znamo gde ide, da znamo šta ide, možda malo kasnimo, recimo, pošto to potraje, ali bolje je sigurnije da ide nego da... Da.